Znaš da se svi razgovori tu snimaju sada. Nemoj slučajno mene da spominješ. Nemoj slučajno firmu da spominješ, preduzeće. Ništa nemoj da spominješ. Samo pitaj. Dobar dan, želim. Pašte auto. I kada je uši, taj misli. Baš me zanima. 774. Čekaj, zvoni. Halo, dobar dan. Za auto, da. Koliko tražite? 150 evra. Pa Đorđe Čvarkovka je telefona sa Pejićevića, Lapa iz Novog Sada. Da li će da jednačiš da nam stavljaš miliciju za vrat?